Ja sam Dalibor Gertner iz Sombora. Nalazimo se u naselju Gradina na parceli od 12 hektara. Trenutno skidamo zvezdanu I jako smo zadovoljni sa prinosom, a I sa kvalitetom. Trenutno je hektolitar na zvezdani 84,3, a juče I prekjuče smo skidali rapsodiju, gde je isto bilo jako dobar prinos, a hektolitar bio 85,4. Tako da jako smo zadovoljni sa I kvalitetom I prinosom, zato I sajmo NS sorte I 95% površina su nam pod NS sortama. Tako da I u buduće ćemo raditi zato što su jako kvalitetne I prinosne, a to nam odgovara pošto ostavljamo kući, jer posle mlinovi kad kupljuju dobijemo neki bonus na cenu zbog kvaliteta, tako da jako smo zadovoljni. I u buduće ćemo I probati neke nove sorte I šta je znam. I dobru saradnju imamo sa Novosadskim institutom, sa promoterima, tako da I u buduće ćemo raditi.